9 meseci bez videa, evo šta se sve desilo i zašto nas nije bilo. Posle Vlogmasa sam bio gotov, bukvalno gotov, imao sam burnout, jedva sam i to završio. I onda mi se više nije dalo snimat, ako ćemo biti iskreni. A pored toga što mi se nije dalo snimat, smo imali neke druge stvari i druge, ajde da kažem, probleme. To što smo se selili u novu kuću, puno se stvari desilo. Preselili smo se, svi smo dobili svoje sobe, renovirali smo i onda jednostavno dok si u tom nekom konstantnom stresu od svih tih renovacija i preseljenja i toga, nisam našao niti vreme da snimam, a za editovanje, ako ćemo da budemo iskreni, sam bio previše lenj. Tokom ovih 9 meseci sam čak i snimao nešto tamo vamo, neke deliće, a sam jednostavno bio prelenj da editujem. I glavno pitanje, kako ćemo dalje? Lako. Šalim se. Cilj mi je nekih 50 videa do kraja godine, uključujući Vlogmas, znači čitav Vlogmas i onda svake nedelje po 1-2 videa. Mislim da je to sasvim u redu i onda u sljedeću godinu da nastavim, da napravim video možda pre septembra, to ne bi bilo loše. Šalim se, bit će radovno. Natjerat će mene mama. A sad bi mogao malo da vam pokažem kuću malo bliže iznutra. Svi smo dobili svoju sobu i ovo je Tušanova. Da. Kao što vidite, najsređenija. I ovo je Jovanina soba. To jest Jovanin krevet. I sto. I onda dolazimo do moje sobe koja ima najčudniji oblik ikad. Kad prolaziš ovde, evo ormar, evo kompjuter, ali šta je ovo? Is it a bird? Is it a plane? No, it's čubica. Uglavnom da, to je čubica. Kauč, server, bit će video na serveru, ventilator za server i punjači i sto za random kutije. I da, to je to za ovaj video, a vi zapratite za još, zato što će da bude banger content. Banger content. Vidimo se, ćao.